Pozdrav svima i dobrodošli još jednom na moj kanal. Evo, idemo opet na Frušku goru i idemo opet u branje gljiva. Kao što ste već tražili nekoliko puta, pitali ste me stalno kada će opet da bude video branja gljiva. Evo, znači došlo je vreme za to, deluje da su idealni uslovi za to, padala je kiša, otoplilo je, došlo je proleće, znači trebalo bi gljiva da ima. Evo ga Vito, vidite ga tamo pozadi, ide i on sa mnom. Idem kod mog drugara Miloša, opet idemo zajedno da beremo gljive, malo ćemo pričati o gljivama, provešćemo lep dan, zapravo lepa 2 dana na Fruškoj gori. Inače, danas je veliki petak i sutra je 1. maj, znači danas je 30. april. Znači, tako da ovo će da bude i uranak ujedno. A što se tiče mog drugara Miloša, njemu je bio rođendan možda pre nekih otprilike mjesec dana, možda malo više, ali nismo se mi vidjeli od tada i ja sam mu spremio jedan poklon. Evo vidite, ovo je Opinel nož za gljive. Miloš nema taj nož, ima neki drugi, ali nema pravi za gljive. Evo vidite kako je dobar. Ima i neku četkicu da može gljiva da se očisti, inače jako je kvalitetan, francuske proizvodnje. Važi za onako jedan od kvalitetnijih noževa. Tako da siguran sam da će se oduševiti. I znači ja sam sad nalazim ovdje na pumpi i natočio sam gorivo i krenuo sam znači u pravcu Bešanovačkog jezera i Bešanovačkog prnjavora. Idem kod mog drugara Miloša, tako da ovo će biti jedan lep vikend, ja se nadam. Brat moj! Gdje si? Evo brate, došao malo. Ej, dobro. Nama dobro je, nama. Neka. Brzo će se oni, evo vidi. Ušte mora svi pravi pulinije. Druže moj, imam nešto za tebe. Čekaj. Čekaj, mora da bude surprise. Si spreman? Žmuri. Moraš žmurti. Moraš žmurti. Ajde, izvoli. Oooo, brate mili, pa bravo, pa thank you, bre. Pa thank you, čekaj, mora to da se plati, brate, bilo se plaća. Ne, pa to je za rođendan, bre. Dobro, znam, ali dobro. 5 dinara, molim te, brate, 5 dinara. Čekaj da vidim što imam, ja znam. Dobro. Znam, nož se ne poklanja, ali... Nož i vatra kaže, to je neki stari običaj, kako se ne poklanja, bre. Ej, brate, pravi, brate, francuski, imaš ovu četkicu da ga čistiš. Oooo, kakav poklon. Ajde, otvaraj da ga vidimo, brate. Nisam teo, znaš koliko sam teo da ga otvorim, brate, znači... Čekaj, hoći da sačuvaj mi kutiju, joj. Da, pa dobro, imaš tu etikete. Da. Eto, brate, nismo se vidjeli za tvoj rođendan, pa rekao, ajde nešto. Vidi ga, kaki je, a? Imaš ovo da ga zaglaviš. Vidi ga. A, će da beremo gljiva sad. Kakav ulov. Vidi ga. Hvala. Ništa, brat moj. Da budeš dobar. Divno. Da beremo gljiva još 100 godina. Kako iznenađence, Jocko. Znao sam da će da se oduševiš. Kako ne, bre. Vidi ovo. Ok, evo Miloš i ja smo se našli. Miloš se oduševio poklonom. Naravno. Kao što se vidjelo. Možemo odmah da uđemo. Aha, ovdje ćemo da uđemo. Uglavnom idemo u šumu da vidimo da li možemo da nađemo neku gljivu i taman Miloš da isproba njegov nožić. Sad ćemo ovdje u voćnjaku potražimo šljivovače. Oho, to je gljiva, jel? Da. Znači idemo da tražimo šljivovače. Da, šljivovače. Gljiva koja raste uz voće. Šljive isto zovu i đurđevača. Da se raste oko Đurđevdana. Aha, pa dobro, blizu smo Đurđevdana. Da, to je to. I vole konkretno stabla šljiva i blizinu šljiva, uopšte sve su porodice ruža. Znači ovo je period kada one rastu. Jeste, i nema Ej,
Vidite, hoće da objasni ko je šef. A vidite ovo. Bele rade i maslačici. A, kakva milina. Ok, evo našli smo prvu gljivu. Izgleda kao neko uvo. Ovako. Znači, žilosta tavica, reče da se zove. Evo je. Diskiotis venosa. Diskiotis venosa. Da, inače to je jestiva gljiva i rekao si da je... Podsjeća ukus na smrčak. Znači, podsjeća ukus na smrčak. Eto, ćemo je ubrati, hoćemo. Ok, da vidimo... Da vidimo da li radi nož. Da, a malo da je očistimo. Kako je to doktorski, vidiš ti ti. Da. Pa sad. Da. Ops, puče ovamo. Da, mokrica. Ej, ko hirurg, brate, vidiš što je. Pa nema. Nema da nosiš prljave gljive kući. I sve ovo što sada odbacimo, znači tu ima još spora koje su ostale, koje su zalepljene, tako da će one tu ostati. Da, kao što smo i pričali ranije, da. Uvijek ih malo i raznesemo tu, rasadimo. Tako je, znači sad koliko će to uticati u principu ili neće, ne znam, ali eto, mi smo ostavili te spore tu. Super, idemo dalje. Radi nožić. Nismo daleko otišli da nađemo prvu. Evo ga ono drvo što sam prvi put kad sam snimao branje gljiva, što mu visi ceo vrh ovako dole. Još uvijek se to nije promenilo. A drvo je skroz suvo. Bukvalno mrtvo. Samo stoji tako. Tako da treba paziti kad se prolazi ovdje ispod jer nikad se ne zna kad ovo može da padne dole. Pa čekaj, brate, da li je ovo realno? Pa kad pre, čoveče, pa kad pre? Kad si se pre uvaljao u blato, brate? Vidi ga, jebem li ti lebac? Ajde, idi tamo, ajde, pa nema mi sve, gdje ćeš pre mene? Šta ćeš kod mene? A, strašno, brate. Beži ovamo, beži iz te bare, bre. Nemoj. Ne znam šta ti kažem, druže. Ja ne mogu, brate, da li je realno ovo? Rođi. Znači, ja mislim da je to ista bara da si prošli put uvaljao, brate. Ista, bukvalno. Znači, Judino uvo. Da, koje je sad osušeno. I ovako kada ga pronađemo, ono može se rehidrirati. Znači, ubaci se samo malo vode. Znači, to je jestivo, da. Da. I ona se rehidrira. Samo treba biti oprezan sa njim, znači, može izazove nuspojave i šta znam. Ne treba preterivati. Ne treba preterivati, da. Žene trudnice i koje planiraju za trudnice ne treba da ga konzumiraju, već ispada. Ali ovoliko za nas dvojicu je sasvim dovoljno. Da, ubaciš malo kao začin. Kao začin. Ovo je drvo zove. Evo zove ovdje. Ona voli na zovi da raste izuzetno. Može i na krasu, može i na drugom drveću, ali sa zove pa zapravo daje nekoliko. Prepoznaje se po ovim tačnicama, vidiš. Bez obzira što nema cveta. Znači, plućnjak za čaj. To sam pio kad sam došao kod Miloša. Skuo mi čaj od toga i mešavinu malo dodao od lista od jagode. Jeste, divlje jagode. Odlično za pluća. Znači, šta smo našli? Sad taj plućnjak, ali cvet. Ali evo ga sa cvetom. Cvet je zanimljiv po tome što menja boju kada bude oprašen od strane insekata. Iz ove boje pređe u ovu kada je oprašen cvet. Da. I bere se list herba, a može i ovako kada je već gotov procvetao, može i malo cveta. I ovaj cvet može da se stavi u čaj? Da. Malo, znači ne treba ni sa njim preterivati, obično je samo list, ali ja ubacim po koji cvetić da ima. Da, zanimljivo skroz. Ljudi moji, vidite gde smo mi. Znači, mi uopšte ne idemo markiranom stazom, ali pogledajte ovaj ovde prizor. Stvarno izgleda neverovatno. Ovde baš retko ko ide. I mi evo ovuda smo se uputili da tražimo gljive. A i sve da ih ne nađemo, ja sam zahvalan što sam ovde. Evo, našli smo na jednom drvetu
gomilu ovako gljivica, malih, ima ovdje dole ispod i još jedna gomilica. Nismo sigurni ni Miloš ni ja šta je ovo tačno, tako da ćemo ih ostaviti ovdje. Ako vi znate, napišite u komentaru, ali stvarno mnogo lepo izgledaju. Evo jedan mali trud na ovom trulom panju. Jako lepa dolina ovako u sred šume. Baš uživamo. I evo, krenula je vegetacija, onako mladi listovi. Ali vidite kako ovo izgleda. Evo i sa druge strane, napravimo malo ovako krug. Ima ovih ovako rečica, potoka, ponornica. Zovu se tako zato što u nekim mestima teče, a u nekim mestima ode ispod zemlje i onda se prekine, onda izgleda kao da se isušilo, a onda se nastavi na nekoj tamo strani. Znači negde tamo malo dalje. O, vidite što ovaj panj dobar, kao iz Gospodara prstenova. O, što je dobro. Boga mi, golemo drvo. Mi se sad zapravo penjemo gore na jedno brdo, evo dole je ova dolina, koja se baš prostire. Idemo gore, da potražimo da li ima više gljiva, pošto ovdje ih baš i nema nešto. Ok, izašli smo ovdje na jednu ovako raskrsnicu. Ovo je jedan put, stari manastirski, koji ako kucate Bešanovački Prnjavor u Google, on će da vas dovede ovdje baš kod ovog drveta. To on označava Google kao Bešanovački Prnjavor, tako da nemojte do Bešanovačkog Prnjavora dolaziti Googlom. Ok, prolazimo kroz jedan malo divljiji deo šume. Onako treba malo se snaći, saviti. Evo, našli smo ovdje dve gljivice. To je znači koprinus. Zapravo ima još jedna ovamo iza. Da, tu je još jedna. Da. Vidi kako lepo ima tačkice. Znači, ovo treba reći da je nejestiva gljiva, a inače većina gljiva iz porodice koprinusa jesu jestive, a ova konkretno nije jestiva i sa alkoholom ne treba. Da, koprinusi pojedini ne smiju da se mešaju sa alkoholom. Pojedini, da. Ovaj svakako se ni ne jede, tako da... Tako se ne mešali s alkoholom. Da. Znači, našli smo ovako mladu koprivu ovdje. Malo ćemo da uzmemo za jelo, da naberemo. A, Miloše, šta si to našao suncem? Ovo je ostatak od džinovske puhare. A, vidiš što se puši, bukvalno. Da, ili što su njene spore. Ja cijelu godinu, preko cijele zime, ne može da ispušta. Znači, to što se vidi su zapravo njene spore. Da. Znači, mi ćemo sad malo da uzmemo da je rasejemo ovdje. Naravno. Ovaj prah je isto lekovit, može se stavlja na rane. Skuplja se prah i stavlja se na rane od svih puhara. Koje ovako, znači... Nevjerovatno izgleda kao neki prljavi sunđer. Da, to je što ostane od nje. Da. Nevjerovatno, vi to gleda, nije mu jasno. Da, evo sad smo je rasijali. Da. I ostavit ćemo tu. Da. Zato po njih smo i došli, zapravo, ali još nisu krenuli, još je rano. Biće uskoro. Našli smo još ovih ostataka od puhare. Beži Vito. Mora on to da zgazi, pa to ti je. Evo još jedna ovdje. Evo jedna ovdje. I evo jedna ovdje. Sad ću da i priđem. Ovo je baš bila velika puhara, vidite ovo. Ajde malo da je pritisnemo ovako. Ovako malo te spore da izađu i onda se ove gljive tako raseju ovdje. Evo još jedna, vidite, ko lopta bukvalno. I evo je još jedna, Miloš mi je bacio. One bukvalno tu kao lopte se kutreljaju po šumi. Evo vidite. I ostavit ću jednu ovako na drvetu. Šta misliš o tome, Miloš? Evo jednu ćemo da ostavimo ovdje. Ovako. I onda će ona da ispušta te spore. Tako nek visi. A ove dole mogu da ostanu. Mada možemo i ovu manju isto da stavimo na drvo. Evo ovako. Tako, zaglavim je malo tu na drvo i onda će ona da ispušta ovako spore.
Ovdje vidimo jedan trag. Ovako ide. I onda koči. I ovdje se zaustavlja. Tako da najverovatnije neko s motorom. Da, verovatno je preleteo preko ovoga. Jel vidi se tačno, kraj kočenja. Domaćin. Ne, opasno su. Znači, bukov žir. Da. Oni su trapeznog oblika, nema ih sad unutra, oni su ujesen, šta znam, jestivi su izuzetno ukus strašnika, ali samo malo lepši. Što to ispeče ili? Može jedeš sirovo, znači. Da. Ovo sad nema trenutno pražnjač. Većina žirova zapravo jesti. Da, naravno. I hrastovi. Naravno. Čak su lekoviti. Ok, evo, vraćamo se na pravu smjeru šetnje na sat vremena. Vidjeli ste, šuma je neverovatna. Nismo našli nešto gljiva, našli smo samo onu jednu za jelo. Ove druge su bile neke stare, neke nejestive, ali dobro, jako je zanimljivo malo istraživati. Eto, tako da, jako mi je bilo zanimljivo da vidim ove ogromne puhare, ove ostatke od njih i ovu njihovu prašinu, bukvalno kao iz neke bajke. A kad je uhvatite ovako, bukvalno kao neki sunđer stari, znači neverovatno je osjećaj, lagana je kao pero, bukvalno. Tako da idemo mi do Miloševog placa i onda ćemo tamo da u okolini probati isto malo da nađemo gljiva. Pošto Miloš se sad seli, da kažem, kupio je imanje ovde, tako da kaže da mu je plac negde u sred šume, tako da idemo posle tamo. A nakon toga ićemo malo do jezera. Kažu da se jezero Bešanovačko dosta nešto promenilo. Kažu da su neka brda sa leve i sa desne strane, da su ih bukvalno, ne znam, raskopali, odneli. Ne znam, ne mogu to da zamislim, tako da vidjet ćemo, znači današnji dan ćemo maksimalno da iskoristimo i, kažem, nadam se da ćemo naći neki gljiva, ako ne, nema veze, bit će prilika, dolazim ja stalno ovdje. Aha, evo došli smo kod Miloša na imanje. A, jako lepo, boga mi. Ovo će biti garaža u budućnosti. Ovo šljivik? Jabuke. A, to su jabuke. Jabuke, ovo ima malo i stari šljiva. A tu će garaža da bude? Da, tu će garaža u budućnosti gradi. Znači od kamena i pletenog kuća. I tamo posle odmah ide šuma, jel? Da, ovamo je već nacionalni park sve. Znači, bukvalno dvorište je već u nacionalnom parku. Pa super je. Evo ovdje Miloš ima malo košnica. Jako lepo, ima tamo jedna klupa gore. Mnogo lepo. I ovdje je jedna stepenica koja vode ovako gore do košnica. A tamo dole odmah kreće šuma. Tu su dole vodopadi, sad ću vidjeti vodopad. Ima vodopada dole. Otići ćemo da pogledamo, posle obavezno. A oko kuće Krljušt. Ovo je bio jedan smuk kapitalac, verovatno. Baš ovako, po ovome što vidim, bio je dugačak ko zna koliko, možda čak i metar. Metar, taj moj 2. To samo parčići. Gde ćemo, gde me vodiš, Miloše, reci? Ajde prvo da vidimo... Vodopade. Vodopadi su tu, blizu, ajde priđemo prvo izvor da vidimo. Znači idemo do izvora pa do vodopada. Ajmo. Idemo tuda? Vija kamenolom, onda na vodopad. Znači tu dole? Da. Ovo se ni ne vidi koliko je strmo zapravo. I šta? Gasim kameru da bi se skoncentrisao, da se ne... Da, može da te sruši. Ok ljudi, ja odustajem. Ovo kuće je definitivno svinja. Znači ovo nije nemački ovčar, u zabludi ste bili svo vreme. Pa mi u kanjonu, čoveče. Da, viš koja kanjončina, čoveče. Znači koliko je ovo gore zapravo. Leži od mene, čoveče, volka šuma. To je izvor, Miloše. U tomu dođi ko pritok ovog potoka. Da. Decilitar kako se zove, u minuti. Nije mnogo jak. Ajde da probamo vodicu sa ovog malenog izvora.
Ajde da probamo vodicu. Ladna, lepa. Izvoz se zapravo zove vodica. Je lekovitija. To ti je dao naziv ili je tako? Ne, znaju svi, ovo je stari izvor. Nevjerovatno. Ko je blago voda, ljudi moji. Ajde bi to. Donesi. Ajde. Znači kako bi se ja izlomio ovdje. Ajmo, idemo. Vidi ga, opa, kao ništa. Ok, došli smo do jednog malog kamenoloma ovdje. Evo, on je tu. Idemo malo vamo kroz šumu. Mali vodopatčić, vidi ga. Ma ne, ovo je milina, vidi ga kakav je sladak. A, tamo dole je još jedan, tako? Sad ću da siđem dole, preko njega da dođem tamo. Evo ga, vodopad broj 2, mali. Ajde da ga prikažemo iz druge perspektive. Evo ga. A, vidi ovo, Vito, a ti se sviđa. Mali vodopatčić, ima možda 1,5 metra. Tako, možda malo i više. I tamo dole se slio voda, ide tamo dole gdje smo bili. Tamo smo bili malo pre. A sad malo posle sokova, antiparazitni program. Pa mislim, ne ide da se griskao. Da, to se, brate, odmah da se pare. Pošću ti sve, brate. Slobodno. Ok, krenuli smo na jezero, da vidimo šta se to tamo promenilo. Šta je ovo, čoveče? Au! Čekaj bre, ovo, brate, smo mi na istom mjestu, a? A daj, je li moguće, brate? Čekaj bre. Au, ljudi moji. Znači ovdje je bilo, ovdje da smo stajali automobilima, ali se mogu se sjetim gdje se ulazilo. Ovo je potpuno drugačije, kod da je drugo jezero, pitanje. Au. I još dole nivo jedan. Zasebnim organom. Jeste. Ja ne mogu da verujem, mi sad silazimo 1, 2, 3 nivoa. Znači, bukvalno. Evo sad idemo opet dole, pa odatle ćemo i još dole da idemo. Ohoho. Planinarenje, a? Ma bre, ajde kad se krene. Jeste, baš idem sad okolo. Ide bre, smo planinari ili šta? Pa ja ne verujem, ljudi. Miloš, ja ne verujem, šta je ovo, objasni. Gde su brda, gde su planine, gde je Fruška gora? Sve su ugulili, brate, kao kašičicom onako sladoled, brate, bukvalno. I evo ga jezero, koliko je ovo bilo visoko 10 metara, brate. Vidite, sad je ovo bukvalno, evo, možda ima 1,5 metra do vode. 20 metara do dna. Imamo jedno iznenađenje ovdje. A to je, da. Da li vam je ovo poznata slika? Evo ga, posle skoro godinu dana, možda malo manje, 10-ak mjeseci stajanja, evo ga, ponovo u funkciji napumpan, veslo je podešeno i idemo da ga malo na Bešenovačkom jezeru isprobamo. Taman imam da treniram. Ljudi moji, idemo da veslamo. Evo ga moj putni kajak koji je prošao već svašta sa mnom. Idemo malo da ga isprobamo po ovom, da kažem, novom jezeru. Tako da, idem malo da napravim krug, tako da imat ćemo uskoro jednu akciju kajakom, pa ovo će da bude jedan mali trening za to, malo da se isproba. Ajde da vidimo. Mora se pažljivo ući u vodu.
Jednom sam se prevrnuo ovde u nameri da uđem što brže i neću se dva put zajebati. Valjda. Dobar, bravo. Bravo. Oho. Inače, ponosan kamericu, nemam držač za glavu, ali malo ću uspjeti nešto da snimim. Doma ćete pratiti. Ok ljudi, evo zaveslah ja polako. Evo vidite, kad bi se samo malo krenuo, bilo bi super. Oho. Evo ga. Bešanovačko jezero. Iza mene vidite onaj prokop. Da. Vidite. Zaboravio sam da ponesem kormilo, stavio sam ga u jednu posebnu torbu. To je ono malo perajice što dođe pozadi i onda sada bukvalno ne može uopšte da se drži pravac. Tako da baš je ogromna razlika sa tim, ali nema veze, danas smo doneli da se malo zezamo, tako da ovo je neko driftovanje, onako kao kolima, bukvalno kao zanosi u krivini. Tako da zabavno je, ako ništa drugo. Tako da, milina. A sad će Šomi da se upusti. Pazi, zanosi, brate, kao drift. Znači, vidi, kako ti šeta guza. Nećeš ga okrenuti, dovuci ga ovamo, brate. Dobro, prvo pa muško. Evo ga Miloš. Drugi pokušaj uspešan. Evo, znači, ja sam malo se tu kratko vozio i sad ću malo da uđem u vodu. Idem da se malo smrznem. Znači, ovako ja sa 5% masnoće, sa 5,8% masnoće ulazim u aprilu, posljednjeg dana aprila u Bešanovačko jezero. Znači, bukvalno pre nedelju dana je bio skoro sneg, tako da verujem da je voda odozdo ladna. Kad se uđe ne deluje, međutim odozdo na noge ide led ledena. Će da plivamo malo, Vito, a? Ajde! Ajmo! Opala! Ajde da se opereš malo. Pseto moj. Da nismo nabrali gljiva, ali zato imamo jednu gozbicu ovde. Evo domaći proje koje sam ja poneo. Imamo klice sočiva, da. Imamo domaći humus koji sam ja pravio i imamo ajvare. Da li nam još nešto treba? Pardon, imamo domaću čuvarkuću ovde, znači koji isto nam je umusti salate. Znači ova dva su nam salata i imamo, znači, humus i ajvarus proje, znači... gledaj sad ovo, znači, projica i gozba, ajde, napravili smo male kašičice ovako, od kore drveta, pa ću s njom da zahvatim humus. Ovako. Znači, zahvati se ovako bahato, ima humusa. Sad ćemo da napravimo zalogajčiće. Čekaj, malo s ovim da zahvatimo ajvara. Pa malčica ajvara. Čoveče, oko kolač izgleda. Pa treba zinuti, brate, za to, čoveče. Pa onda malo klica od sočiva. To. I na vrh nek bude jedna čuvarkuća. Vidio. Tako, bravo. Ajde da probamo, čekaj. Ako je nešto super hrana, onda je to ovo. Znači i ti neki bezobrazluk da napraviš, ja? Evo, podelim jednu, ti lakše mi. Da. Kakve kašičice, a? Da. Obavezno sve i klice, sve, brate. Sve! Naravno. Ali ove klice su, brate, nešto najbolje što može. A može da se prave
kod kuće, znači bit će jedan video posebno o klicama, znači samo o njima. Nomad! Dođi vam. Dođi brzo. Hej. Daj. Dođi. Ok, evo nisam se samo javio, kod Miloša smo tu, došli smo, ceo dan smo proveli vrhunski, znači, išli smo i plivali smo, nisam to snimao, ali dobro, nešto je bilo za mene onako, dok je Miloš bio u vodi i znači, isplivao se lepo na Bešanovačkom jezeru, voda je tamo fenomenalna, znači, jako je dobro za zglobove ovako, znači, bukvalno preporodio sam se plivajući. Tako da sutra ćemo ići opet i opet ćemo malo sa kajakom. Ja ću sutra probati malo kajak da izvozim nekoliko krugova u krugu jezera, to što se pripremam za nešto, to će mi koristiti taj pokret i ima također i da plivam. I spremat ćemo klopu sutra, tako da ovo je za današnji dan bilo super. Kažem, nažalost nismo našli nešto mnogo gljiva. Našli smo jednu gljivu zapravo i nekoliko koje nisu jestive, koje nismo brali. I našli smo one puhare ogromne, ali naravno nije ni to jestivo. Tako da smo danas, videli ste kako smo jeli smo stvarno dobro, jako zdravo, napravili smo bukvalno neke proste stvari koje su bile preukusne. Miloše, kako ti se svidjela klopa? Fantastično. Nešto najzdravije što si jeo, priznaj. Pa u zadnje vreme, brate, da mi je inače zdravo. Da, ali ove klice, znači... Da, nisam skoro jeo. Biće video posebno o klicama, znači samo ću o tome da snimim video, znači samo kad ja još malo uđem u to, ja sam to tek počeo da radim, a inače na početku svog veganstva sam to radio, sve 4-5 vrsta semena, tako da se sad vraćam u tu priču, sad vidim koliko je to zapravo dobra hrana, dobra, super hrana. Tako da vidimo se sutra. Dobro jutro, evo drugi dan u Bešanovačkom Prnjavoru, tako da dan je bio super juče, znači maksimalno smo ga iskoristili, bili smo u šumi, nažalost gljiva još uvijek nema, još uvijek je rano za njih, ali smo bili na jezeru, tamo ja sam ponao neku klopu, nešto, tako da snašli smo se, lepo smo uživali, znači vozili kajak, ja sam plivao malo, nisam to snimao, snimit ćemo možda malo danas koji kadar. I Miloš i ja ćemo ići na jezero opet danas i tamo ćemo verovatno da pravimo kotlić. Znači tamo ću ja da spremim, imam neko sočivo koje sam ponovao, neko proso i imamo neke sušene gljive, tako da ćemo napraviti neku zakusku, nešto, improvizovat ćemo, ali mislim da će ispasti sve lepo. Inače, ja sam ustao oko 6 ujutru i već sam trčao onaj krug što smo juče išli po šumi. Tako da, istrčao sam par kilometra, onda sam uzeo Milošev bicikl, otišao do jezera i nazad, vukao Vitu sa sobom, Vito je trčao sa mnom, tako da dan je počeo super, još malo sam uradio par vežbica i sad sam doručkovao moje pahuljice koje sam poneo. Tako da, Miloš i ja uskoro krećemo, idemo tamo i onda ćemo tamo malo da provedemo dan. I ja se onda večeras vraćam za Beograd, tako da za Uskrs ću da budem kod kuće, a i to planiram nešto da uradim zanimljivo, ali to ćete vidjeti o tom potom. Tako da ovaj vlog će biti, znači, na Fruškoj gori, uranak, to je to. Evo nas opet na Bešanovačkom jezeru, ili ti jezeru Beli kamen. Kao što vidite, taj kamen beli malo po malo nestaje s ovog jezera, tako da skinuli su jedno celo brdo, to ste vidjeli juče kad smo bili. Tako da, vratili smo se ovde, danas je još toplije nego juče, tako da voda verovatno još malo se ugrela, juče bila između 16 i 17 stepeni. Tako da idem pravo u vodu da plivam, a posle toga ću malo i kajak i tako dalje, a onda ću da spremam nešto u kotliću, ćete vidjeti posle. Tako da, eto vidite gde smo, divno mesto i nije još uvek velika gužva, nadamo se da će tako i ostati. Da!
Evo, znači poneli smo, ovo su naša drva za kotlić. To će biti dovoljno za ceo dan. I tu nacepkamo i za potpalu i ceo dan da ložimo vatru, tako da. Ovdje je napadnuto izuzetno, znači mnogo ljudi dolazi preko leta i potroši se sva drva, znači ovdje faktički evo vidio se... Da, nema drva, ja jučer tražio vitu da nađem, da bacim i nisam uspio da nađem. Dobro, ti se zanimaj s tim, ja ovdje malo da plivam. Ok, ovo je jedna salata koju sam unapred pripremio, ima svega živog, bukvalno ne znam koliko vrsta zeleniša, i paradajz, i mladi luk, i sremuš, i ima kukuruz, šećerac, i ima čak ove, vidite, ovo što izgleda kao mali crvići, to su klice sočiva, tako da jako hranljiva salata, znači vitaminska bomba, bukvalno svega živog ima. E pa ljudi moji, prvomajski ručak spreman. Šta imamo ovdje? Evo, znači ovo je neki gulaš, paprikaš, piti boga šta. Uglavnom ima svašta unutra, ima šampinjoni i čak šumske pečurke. Ima proso, ima malo pirinča, ima crvenog sočiva, ima paradajza i sve to zakuvano. Evo da vidite kako izgleda. Evo vidite. Onako gusto je, ali taman kako treba, nije ni previše gusto. Ovdje imamo jednu salatu gdje ima mnogo različitog povrća. Ima i ove klice sočiva, evo vidite, i kukuruz, šećerac, i paradajz i tako dalje, već sam pričao. A ovdje imamo očišćenu jednu vezu mladog crnog luka i beli luk. Odvalit ćemo se od belog luka. Inače i ovdje ja sam ubacio, evo i ovdje sam ubacio beli luk koji je unutra kao krem. Znači bukvalno treba samo da se istisne prstom iz ovoga. I znači to je onako kao poseban začin, nisam ga seckao. I imamo jednu pogaču domaću ovdje, tako da komplet jedan ručak, samo za nas dvojicu. Ok, evo, kao što sam prikazao već klopu koja je gotova.
Miloše, druže moj, može li da se servira? Može. Evo, ovo ću tebi da serviram ovako, brate, znači... Važi. Serviramo. Da manje kako treba, brate, za kašiku. Ovako salate. Pa ćemo da ti stavimo jedan ovako beli lukac sveži, pa ću da ti stavimo jedan ovaj beli lukac. Samo ga istisneš. Da, znam, to je najlepši. I evo jednu ovako. Prikaži ovdje. Brate mili. Izvolite, brate moj. Hvala. Hvala, Ečko. Pa, drugi moj, valja li to nešto? Vrhunski, znači i ljuto taman. Da, ja volim tako isto, tako to nam je isti ukus za to. Da, taman kako treba, salata je vrhunski. Da, salata je bomba, bukvalno, snimio sam je već, znači... a sad je vreme da se i ja poslužim. Ok ljudi, evo poslužili smo se. Jedan ultra zdrav prvomajski ručak, evo vidite svega ima, gomila vitamina, minerala, sve živo u ovom nekom gulašu, paprikašu, tako da sad ćemo da uživamo u hranu. Znači to neću snimiti kako jedemo zato što hoću da se posvetim tome 150%. Ok ljudi, to je to što se tiče ovog vloga. Evo, Miloš i ja smo se razvalili od hrane, bukvalno, znači, posle celog dana onako aktivnosti. Tako da, uskoro se pakujem i idem polako kući i sutra imam drugu neku akciju koju ću raditi. Tako da, Miloš, kako su ti bilo ova 2 dana? Odlično druže. Ja sam zadovoljan. Hvala ti na tom druženju. Da. Hvala i tebi, brate, za sve. Ja se nalazim u Miloševoj vreći i kao što vidite, mnogo mi je loše u životu. Mnogo se cija, mnogo život nepravedan prema meni, tako da... Ok ljudi, ništa od mene Miloša, pozdrav sa Bešanovačkog jezera. To je to.